Dobrodošli u divnu Suboticu. Danas nema predaha, danas nema sporog ritma, danas proveravamo znanje naših potencijalnih takmičara. Iz ovih stopa ja krećem u potragu za njima, ali pre toga, naravno, moram reći pravila kviza. 2 runde, 3 vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Međutim, ukoliko takmičar odgovori tačno na sva pitanja, a ne iskoristi ni jednu vrstu pomoći, ukupan iznos se duplira, pa se može osvojiti čak 30.000 dinara. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je štoperica. Dobrodošli u divnu Suboticu. S ovog mesta krećemo potragu za takmičarima. Sad nije baš najlepše vreme, to je sreći malo je hladno, pa iza mene ne pada voda kao jedan divni tobogan vode, jedan prosto vodopad koji ovde očarava, ali nema ni veze. Zato smo mi divno raspoloženi. E pa ljudi moji, krećemo sa platoa doktora Zorana Đinđića da vidimo ko će s nama da se druži. Dobar dan, mladi gospodine. Molim vas, izvinite na uznemiravanju. Delujete mi puni znanja i raspoloženi da se družite sa nama. Poštovanje. Ništa manje, ja sam Uroš. Ja sam Radomir, drago. Drago mi je. Radomire, možemo na ti, Radomire? Možemo, naravno. Vrate, Radomire, vidi. Jesi ranije gledao štopericu? Uvek. Jel ti se dopada naš kviz? Da. Jesi nekad želeo možda da učestvuješ, a nisi imao prilike? Pa jesam, nije da nisam, ali... Znači, danas je tvoj dan, brate. Sad se izgleda baš potrebno. To je to, mili Lepo moj. vreme. Lepo vreme. Lepi ljudi. Lep nego šta, nadam se da će biti i raspoloženi za pomoć. Nadam se ja i Subotičani su uvek raspoloženi. Jesu, Bogom. Ja vidim ovde neke fine dame, da li njih može da zamolimo da nam pomognu? Naravno, ako Ajmo hoće. da Ja se vidimo. nadam iskreno da hoće. Jeste divne dame raspoložene, možda da nam pomognete. Nećemo puno da vas uznemiramo. Može. Hvala vam dame, izvinite, molim vas na smetnji. Samo ću da vas pitam. Šta može biti, pazite ovo, crkveno, školsko ili se nalazi na vratima? Zvona. Vreme sad. Iz Londona. Kidate dame, odgovor je tačan, hvala puno na pomoći. Divne ste, uživajte u danu i vidimo se. Sve najbolje, ćao. Idemo dalje, odlično, našli smo divne 2 dame koje su nam pomogle za prvo pitanje. Sad ćemo da vidimo dalje. Idemo. Idemo dalje. Hoćemo njih da pitamo. Možda oni znaju. You talk, I'm sorry, yes. Baci ti, možda za nešto Evo, i... ja se iza vidim, moram da mašem da možda prodaja ode, pa onda mi ovi divni ljudi pomognu. Treba uvek pomoći influencerima na početku karijere. Zato što možda to njima... Ali ja... To je to, ništa, sve smo videli, neću da ih uznemiravam, nadam se da sam im pomogao. Sad i idem dalje. Šen, njihao. Živi bili. Eto ga. Odlično, eto, pa ljudi radi i mi radimo. Ste vi, gospodine, možda da nam pomognete? Imate li par sekundi vremena? Ne? Dobro. Imate li vi, mladi gospodine, par sekundi vremena da pomognete? Dobar dan. Sad ćemo i do divnih dama. Dobar dan, dame, ja se izvinjam. Jel imate možda par sekundi vremena da pomognete mom takmičaru? Par sekundi vremena, jel imate? Do you speak English, maybe? Okay. Niko danas neće da mi pomogne. Da li vi možda, mlada damo, imate par sekundi? Dobar dan, izvinite na smetnji. Da li možda imate par sekundi vremena da pomognete mom takmičaru? Ništa, živi bili, prijatno. Dobro, žure, kasne. Da li vi imate možda par sekundi vremena da pomognete mom takmičaru, divna damo? Nećemo mnogo da vas uznemiravamo. Samo da vas pitam jedno lagano pitanje. Izvinite, molim vas na smetnji. Samo da vas pitam da li možda znate kako se na slovo K naziva papirna ili plastična vrećica za nošenje stvari? Slovo, kako ste rekli? Kesa. Kesa je tačan odgovor. Hvala mnogo na pomoći, izvinite na smetnji. Prijatno. Ćemo da vidimo da li možda ovi divni ljudi imaju... Dobar dan, imate li možda par sekundi vremena, ljudi, da pomognete mom takmičaru? Dobro. Dobar dan, imate li vi možda vremena, ljudi? Do you speak Serbian? Ne, English. Do you speak English? Okay. Can I ask you one question, you to help my friend to win some prize money? It is okay? Okay. I will ask you like a very simple question. In Serbian, which color is my jacket?
Plava. Kako? Plava. Braćo Plava, odgovor je tačan. Vi ste burazeri moji. Thank you so much. Thank you. Živi bili, hvala. It's green. Da vas ne zadržavam. Ljubim vas, brat. Thank you so much. Eto ga, ljudi moji, šta da vam kažem? Kad neće Subotičani, onda burazeri iz komšiluka. Pa eto, šta da radimo? Ko drugi. 3000 dinara zagarantovana, brate moj, tvoja suma. Da si zaslužio, jesi. Da smo se prošetali, jesmo. Ali vidi, sad više pomagača nema, tako da vidjet ćemo koliko ćeš novca osvojiti posle runde broj 2. Nadam se da će biti puna kover. I ja isto. I evo nas, dobrodošli u rundu broj 2. Sa nama je Bata Radomir. Radomire, mili moji dobri, sve znaš. Sve znam, Uroša. To mi kaži. I pitanja, i pomoći, i sekunde. Pa znam i odgovore, samo pitaj. Opa, vidi sad kako ovdje Radomir, ovdje se igra, baca znanje, ajde vidimo. Ajde baš vidimo. da vidimo. Aj baš da vidimo, Radomir. Evo, prvo pitanje ste, pazi ovo. Može. Kako se naziva kulinarska tehnika umakanja namirnica u brašno, jaje i prezle? Vreme sad. Pohovanje. Jesi siguran? 100%. Pa vi stvarno zna čovjek prvo. Odgovor je tačan, jeste pohovanje. Aplauz, molim vas. Hvala. Dobro ti ide, Radomire. Ajde Trudim se. Da li znaš drugo pitanje? Ajde. Ajde vidimo da li odgovor ovaj će ti biti, vidi, tačan. Restartujemo vreme, a drugo pitanje kaže: u kojoj se bajci Hansa Christiana Andersena radnja odvija isključivo u novogodišnjoj noći? Vreme sad. Aj sad da te vidim, Radomire! Bio sam dete, davno je bilo. Hoćeš da ti ja olakšam? Hoću. Dogovoreno, zaustavljamo, vraćamo. Ja ću ti olakšati tako što ću ti reći ovako. Hoćeš neku asocijaciju, hoćeš ponuđene odgovore. Daj mi ponuđene odgovore. Ponuđene odgovore. Koliko ćeš ponuđenih odgovora? Pa koliko možeš? 12. A nemoj 12, A sad, evo, 8. 2. Pa je sad 2. Pa jesi pitao koliko hoćeš? Pa dobro. Pa Ajde 3. Ajde da se nađemo na pola puta, ti ja dam 6 ponuđenih. Ajde. Može, Radomir, jesi spreman? Može. Dakle, u kojoj se bajici Hansa Christiana Andersena radnja odvija isključivo u novogodišnje noći? Devojčica sa šibicama. Devojčica sa šibicama. Devojčica sa šibicama. Devojčica sa šibicama. Devojčica sa šibicama ili Snežna kraljica. Vreme sad. Devojčica sa šibicom. Odgovor je tačan! Bravo, majstor, devojčica sa šibicama! Idemo! Idemo, Radomire, 2 pitanja gotova. Prelazimo na pitanje broj 3. Restartujemo vreme. Pre pitanja broj 3. Da nam kažeš ako želiš nešto više o sebi, šta radiš, čime se baviš, imaš li hobi? Ja sam Radomir Dragojlović, rođen u Subotici. Radim trenutno na jednoj firmi koja se bavi nekim energentima. Inače sam po struci stolar. Ovo je divno. Da. Ko Harrison Ford? Pa da, ali nikad se s time nisam bavio. Okej. A hobi? Pa hobi su mi, šta ja znam, filmovi i sport onako. Već kad smo kod sporta, dobri moji, da li možda znaš, pazi ovo, u kom sportu se proslavio Amerikanac Ilija Malinin? Vreme sad. Ilija Malinin. U Pomoć. kom sportu se proslavio? Pomoć. Pomoć? Jeste, Koju vrstu tablet. pomoći želiš? Tablet? Neka tako i bude. Dolazi tablet. Palimo tablet. Predajemo tablet. Hvala. Dakle, Mogu odmah da kucam? možeš, brate moj Radomire, pitanje kaže: u kom sportu se proslavio Amerikanac Ilija Malinin? Ovo je što je odradio četvorostruki Axel Foley. Amerikanac. Bam, Tako? bam. Ilija. Dakle, Amerikanac Ilija Malinin. Ilija Malinin. Vreme? Može? Evo ga, enter. Da. Evo ga. Može. Evo ga i ovdje, enter. Dakle, šta je u pitanju? Ice, baby. Umetničko klizanje. Bravo, mili moj, umetničko klizanje. Na takmičenju uspešno izveo četvorostruki Axel. Burazer, prvi klizač. Svaka čast. Svaka čast. Ja sam samo uspeo trostruki, tu sam, brate, stao. Ali dobro, on čovjek trenira, šta će. Hoćemo dalje. Hoćemo. Idemo. Vraćamo sekunde, idemo na pitanje broj 4. Može, Radomire? Može. Iskoristio si 2 vrste pomoći, ostaje još Preskok. džips. Yes. Ok, pazi
kontinent prostire kroz sve 4 zemljine hemisfere? Vreme sad. Koji se kontinent prostire kroz sve 4 zemljine hemisfere? Pomoći. A? Preskačemo, zaustavljamo, Je važno. vraćamo, a ja ću ti reći, aj šta misliš? Aziju. Afrika. Afrika. Afrika, brate moj, Afrika. Idemo dalje. Idemo. Više pomoći nemaš, brate moj. Šta da radimo? A pazi ovo. Razmisli, ima tu množenja sabiranja. Verujem Opa. da ćeš znati odgovor tačan. Znači, gudački kvartet se pominje. Slušaj. Koliko ukupno žica imaju instrumenti koji čine jedan standardni gudački kvartet? Vreme sad. Ovako, trebalo bi da ima 16. Da li je to konačan odgovor? Konačan odgovor. Ljudi moji, konačan i tačan. Kako Hvala. smo došli do ovog rešenja? Valjda 4x4. To ste vidjeli, bret? Bek kaže 2 violine, viola, violončelo. No ne znam sad šta ide, Čekaj. kako, ali ja mislim da... Da li sam ja u pravu da vidim? Se violončelo, viola i 2 violine. Pretpostavljam da svaka ima po 4 žice. 4 puta 4, 16. Ne kažu džabe, srce moje. Violina. Aha, mili moj. Restartujemo vreme, idemo na pitanje broj 6. Poslednje pitanje za Radomira, pitanje koje mu može doneti 13.000 dinara. A ti meni, Radomire, kaži, po kojoj je ruskoj vladarskoj tituli nazvana najjača nuklearna bomba ikada detonirana? Vreme sad. Najjača nuklearna bomba ikada detonirana. Uj, Po čekaj. kojoj je ruskoj vladarskoj tituli nazvana? Ko ima? Car. Kako? Car. Ma pravo, brate. Da li je ovo tvoj konačan odgovor? Konačan odgovor, car. A koji si ti meni kralj? Jel da? Jel jesam? Car je tačan odgovor! Car, bravo, legendo, Osme kralj! potom obraz u Subotici. Tako je, Radomire! Inače, pazi ovo. Car bomba detonirana 1961. godine u Sovjetskom savezu na arhipelagu Nova zemlja imala je snagu od oko 50 megatona TNT-a. Da li znaš ti koliko je to puta bomba jača od one bombe bačene na Hirošimu? Znači, iz Hirošima 10 puta ja mislim, jer... 3000 puta. Pazi ti bombu 3000 puta jaču od one Jaču. bačene na Hirošimu. Ne želim ni da znam. Ni ja ne znam. Šta bi se desilo. Ništa, bukvalno. Znači, bukvalno. Ćao. Ćao, zdravo. Prijatno i doviđenja. Laku Pratimo. noć. Mnogo mi je drago da si uzeo 13 soba. Takođe i meni, veruj mi. Vidi, svaka čast. Hvala. Dolazi koverta Merkur X tipa u moje pa u tvoje ruke. Merkur kaže čestitamo i ja kažem čestitamo, 13.000 dolaze. Prebroj, brate moj. Jer moram. Pa koji si car? Moraš, brate, moraš. Ajde. Car mora brojiš. 1, Pare su za brojanje. 4, 5, 7, 8, 9, 10, 12, 13. Tu je sve. Živio. Hvala. Svaka čast. Hvala još jednom. Hvala što si i bio moj vama. gost. Možda I tebi. naših reditelja. Ja te ispraćam uz jedan veliki Hvala. aplauz. Veliki aplauz za brata Radomira. Svaka čast, Radomire, legendo. Ljudi, videli ste, uze čovek 13.000, a vi doista da se družimo, pa isto tako da uzmete novce. Restartujemo štopericu i idemo dalje. I evo nas ispred gradske biblioteke u Subotici. Krećem iz ovih stopa da nađem neko ko će s nama da se druži i da pokaže svoje znanje. Tako da, ljudi moji, zakoračite sa mnom u avanturu traženja potencijalnih takmičara po lepoj, divnoj Subotici. Pa da vidimo. Dobar dan, poštovani, ja se izvinjam, ja sam Uroš. Ovo je divna ekipa kviza štoperica. Ja želim samo da vam postavim, gospodine mladi, jedno pitanje. Štovanje, Stefan, drago. Drago mi je, Stefane, brate. Vidi ovako. Da li želiš da budeš moj takmičar danas, učestvuješ u kvizu, pokažeš šta znaš, podružimo se, bacimo koju šalu, možda nešto naučiš, možda ja nešto naučim. Pa može, što da ne. To mi, brate, kaže. Da li si nas ranije možda gledao, da li znaš pravila? Gledao sam. Ok. U prvoj rundi imamo 3 pomagača koji će umesto tebe da odgovore na 3 lagana pitanja. Ajmo mi lagano da se ka gore zaputimo, pa da vidimo ko će to tebi, da ne kažem nama, da pomogne. Tako je. Sad ovako. Da li ste možda vi, divna dama, raspoloženi da nam pomognete?
Dobro, ne, ništa, idemo dalje. Ćao, druže, si raspoložen 2 sekunde da nam pomogneš samo. Hvala, brate, izvini na smetnji. Da li možda znaš, može biti kiseli, futoški ili mladi, o kom povrću je reč? Kupus. To, brate, živ bio, hvala mnogo. Izvini na smetnji, ćao. Kupus, kupus, kupus. Tačno. Pomalo se prošetamo evo i pešačkom zonom. A zašto da ne? Da upoznamo Čar i Subotice. Pa vidi, mi smo već toliko puta bili da verujem da ovaj bar deo sam upoznao, ali ti da mi posle kažeš možda tip neki gde bi šta bi mogao da vidim, da posetim, da obiđem. Naravno. Dobro, ćete da nam pomognete? Ne, ništa, hvala vama. Da li ste vi možda damo raspoloženi 2 sekunde da pomognete mom takmičaru, izvinite na smetnji, samo da vas pitam, da li znate u kom gradu je rođen košarkaš Nikola Kalinić? Subotica je tačan odgovor, divni ste, hvala na pomoći mnogo, sve najbolje, prijatno. Tako je, Subotica je u pitanju. Idemo sad dalje. 2 pitanja, 2 tačna odgovora, 2 pomagača. Treba nam još neko? Treća Jer sreća. samo jedan, treća sreća, ajde vidimo od ove grupice, možda ove ljudi, da li ima neko raspoložen da nam pomogne. Dobra, ljudi, jel ima neko vremena, 3 sekunde možda da pomogne samo mom takmičaru da odgovori tačno na jedno pitanje? Da li ima neko vremena, 3 sekunde, 2 sekunde, 5 sekundi, 6 sekundi? Imate vi, gospodine, možda vremena? Dobar dan, dobro. Dobar dan. Jel ima neko od vas par sekundi vremena da pomogne mom takmičaru? Nećemo puno da vas uznemiravamo, samo da vas pitamo. Kaže, prema ustaljenom izrazu, kada je nešto veoma jednostavno, kažemo da je prosto kao... Koje povrće? Pasulj. Odgovor je tačan. Hvala mnogo na pomoći, divni ste. Sve najbolje, prijatno. Prijatno. Eto ga, 3 divne pomagača, 3 tačna odgovora. Uspeli smo da završimo rundu broj 1, 3000 dinara. Tvoja zagarantovana suma, dobar dan. Tako je, ne najbolji, nego i više od toga. Tako je. Dakle, 3000 dinara, zagarantovana suma. Idemo u rundu broj 2. Vi, gospodine, ako imate vremena, svratite da vidite koliko će novca osvojiti ovaj mladi gospodin. A vi, ljudi, spremite se, idemo. I evo nas, dobrodošli u rundu broj 2. Sa nama je moj burazer Stefan. Imam za njega ovde 6 pitanja, 3 vrste pomoći i 20 sekundi za svako pitanje, brate moj, da razmisliš i daš tačan odgovor. Ako nisi siguran, jer pomoć, ne može vrste pomoći na jednom pitanju, pretraži, preskoči, olakšaj i to ti je to. Hoćemo da se igramo? Može. Vidi ovako, Stefane. Prvo pitanje za tebe kaže. Kojom rečju francuskog porekla na slovo R nazivamo strastvenu ljubavnu vezu? Vreme, sad. Na slovo R, strastvena ljubavna veza. Na R, šta misliš? Ako nisi siguran, mogu ja da ti olakšam? Može pomoć. Može. Zaustavljamo, vraćamo. Da li želiš tablet, moju pomoć ili da preskočimo? Može tvoja pomoć. Moja pomoć može. Nudim ti 2 odgovora. Jedan odgovor je tačan. Dakle, kojom rečju francuskog porekla na slovo R nazivamo strastvenu ljubavnu vezu? Romansa ili žbonglica? Vreme sad. Romans. Jesi siguran? 100%. Nije žbonglica. Nije. Kad kažeš da mi damo, želim žbonglicu sa tobom. Ok, ako ti kažeš romansa, ja ću to da vidim da li je tačno. Jeste. Romansa. Odgovor je tačan! A da li znaš kad se 2 ovako ortaka zgotive, kako se to zove? To se zove prijateljstvo. To se zove bromansa, brate. Hoćemo dalje. Može. Restartujemo vreme, idemo na pitanje broj 2. Pazi ovo. Skorup je drugi naziv za koji mlečni proizvod? Vreme sad. Skorup. Skorup ili ti? Jeo si ovo sigurno, ali možda ne možeš se setiš. Malo je old school ovaj naziv. Stari naziv. Stari naziv. Hoćeš možda tablet? 4, 3, 2, ajmo tablet. Ili da pretročiš, ti kaži sad. Može tablet. Tablet, dajte nam tablet da vidimo šta je to skorup. Izvolite, gospodine. Tačno je pitanje glasilo. Skorup je drugi naziv za koji mlečni proizvod? Skorup. Kaže, stariji, tradicionalni naziv za vreme sad. Evo ga, šta kaže? Šta je skorup? Kajmak. Tačan odgovor, kajmak, brate moj! Stari naziv za kajmak nastaje skupljanjem masnog sloja sa površine prokuvanog mleka.
U nekim krajima Balkana se i danas češće koristi reč skorup nego kajmak. Eto. Restartujemo vreme. Idemo na pitanje broj 3. Jesi gurman? Voliš da jedeš? Pa zavisi kako šta. Pa kaži, koje ti je omiljeno jelo? Voliš i da spremaš Ne. ili samo manđare? Pa volim nekad i da spremim, ali nemam omiljeno jelo. Tipa gulaši, neke paste ili ne znam, meso, roštilji, langoš. Svašta po nešto, što bi se reklo. Ok, my brother. Inače, imaš neki hobi, šta voliš da radiš u slobodno vreme? U slobodno vreme, šetam, fudbal volim rekreativno, Divno. stoni tenis, to sam ranije i trenirao. Ok, kakav si bio? Neće Imam ortaci s tobom da igraju. A, pa znači ti si medalja i ozbiljan. pekara. Stefane, svaka čast. Stefane, boga mi. hvala. Jesi ima neki specijalni servis? Pa, ima. Ima. Ima, samo neću da otkrivam tajnu. Dobro, Stefane. Sport pratiš li? Pa onako. Jesi nemam čuo za toliko vremena. Ronaldinha? Jesam. Jesi, a da li možda znaš? U kom je brazilskom klubu Ronaldinho započeo seniorsku karijeru? Vreme sad. Dakle, u kom, znači, brazilski klub Ronaldinho započeo seniorsku karijeru. I dalje, brat, imaš preskok ako nisi siguran? Pa da vidimo. Brazilski klub. Yes. Još malo vremena. Preskočit ćemo vreme. Preskačemo, zaustavljamo, vraćamo. Preskačemo ovo pitanje, ja ću ti reći FK Gremio. Gremio. Ok, ćemo dalje. Prvi set gotov. Pomoći iskorišćene, 100% učinak što se pomoći tiče, a da vidimo mi kako ćeš se snaći sa ova preostala 3 pitanja. Šekspirova drama, Richard III. A? Slabo, Gde te nađe? Richard III, Jao! slabo. Da je drugi, pa možda bi ja nešto i znao. Vidi ovo, brate. U Šekspirovoj drami koju životinju kralj Richard III očajnički traži nudeći čitavo kraljevstvo za uzvrat. Vreme sad. Ima ta čuvena rečenica od 3 slova. I... Znači, koju životinju kralj Richard III očajnički traži nudeći čitavo kraljevsko bogatstvo, mislim, za uzvrat. Lav. Si siguran? Da li je tvoj konačni odgovor? Da. Da. Nažalost nije. U pitanju je konj. Kraljevstvo za konja. Bitka, nema se konj. Da bi pobegao, razumeš, ako padne kralj, ode kraljevstvo i onda se nudi za konja. Da. Dobro, okej. Kraljevstvo za konja. Eto, i nažalost, Stefane, ovdje nam se druženje završava. Još 2 pitanja su ostala, to čekaju našeg nekog narednog takmičara. Evo, Naravno. hvala ti mnogo što si izdvojio vreme. Žao mi je što nije bio veći iznos, ali izgleda imaš znanje, ali ti set pitanja nije lego kako bi trebalo. Važno je učestvovati. Istina, brate moj, te je bilo lepo. Naravno. To mi kaži. Dolazi koverta Merkur X tipa, prvo moje pa u tvoje ruke, evo Merkur kaže čestitamo, pa ba ba bam. Ja kažem Hvala čestitamo, lepo. molim te da prebrojiš, da vidimo da li je tu sve. Tu je sve. Živ bio. U zdravlje, Svako pokosan dobro. novac, također, brate moj, pa se vidimo nekom drugom prilikom. Uživajte, prijatno. I molim vas, veliki aplauz za mog burazera. Veliki aplauz za mog burazera Stefana koji je osvojio ljudi 3000 dinara. Mogu je više, ali eto šta da se radi. Ako mislite da možete više, da ste možda znali više i dođite da se družimo, dođite, ja stvarno jedva čekam. Restartujemo štopericu i idemo dalje. Znanje je danas tutnjalo mirnim ulicama Subotice. Takmičari su bili sjajni, ali je vreme da se rastanemo. Mi se pakujemo i krećemo dalje put nekog novog grada. Vi nas naravno pratite na Instagramu kako biste prvi saznali koji ćemo grad posetiti i obnovite malo znanje uz epizode koje ste propustili na našem YouTube kanalu. Budite dobri, budite zdravi i vidimo se uskoro.